I svi potrebni sastojci za ovu lepu, posnu, laganu, sočnu tortu su ovde. Znači uzimamo plazme mlevene 500 grama. Dodajete u jednu plastičnu posudu. Sa njom također sjedinite 150 grama šećera u prahu, 2 banane ovako lepo viljuškom što više možete da izgnječite. Ovdje smo topili posni margarin 250 grama, 2 jabuke, lepe crvene, onako srednje veličine, na rende, ono sitno lepo naribate i 2 banane koje će nam biti onako potrebne da pružimo duž tog rolata, to jest posne torte. Toliko je sve prosto jednostavno da bukvalno samo sjedinite ovaj margarin koji smo istopili sa keksom i šećerom, dodate zatim ove 2 banane i ove 2 jabuke. Tako da sada pravimo tu smesu sa tim sastojcima. Bitno je samo lepu masu da napravimo, da sve lepo ovo sjedinimo i vidjet ćete kako će to da bude super. Verujte mi, najbolje i najlakše vam je ovako rukom dobro, lepo sve, celu smesu da sjedinite. Zatim smo one 2 druge banane stavili ovako da iskoristimo kako bih napravili taj rolat. Ovu celu smesu sada stavljamo preko. I naravno, posle sa ovim pomoćnim papirom ćemo da lepo oblikujemo, možete ili u krug ili pravogaonik, kako god želite da bude to lepo oblika i lepo da ostavimo da se hladi i stegne. Znači sada samo dodajemo i papirom korigujemo oblik. Oblikovali smo ovaj rolat, nama ovako izgleda kao neki pravogaonik. Šlag smo umutili, 2 kesice šlaga smo umutili, torta je malo odstajala, spremili smo čokoladu preko šlaga da dekorišemo, možete da stavite na par i topljenu čokoladu, ali ja ću ovaj put na sitno onako da je namrvim, na rende onako istružem, tako da bit će lepe čokoladne mrvice preko nje.